Ćao svima! I današnji video će biti nešto što ste mi dugo tražili. S obzirom da kada sam snimila mojih top 5 torbi, mnogi od vas su rekli, a što ne bi snimila tvojih top 5 pari patika, s obzirom da je to nešto što ja svakodnevno nosim i otprilike jedino od obuće, pored ravnih čizama što se nađe na meni. Ali nekako sam sve odlagala, zato što sam skontala da ja ovdje imam ne mnogo pari patika, odnosno imam, ali ih ne nosim toliko. Ja bukvalno vrtim 3 para patika u krug i jedna već Daniel preti da će mi baciti kroz prozor, ali to su definitivno patike koje, iako sam u prvom momentu mislila da sam pogrešila, ispostavilo se da nisam. Lola je naravno ovdje jer svaki put kada ja krenem da snimam video, ona potpuno poludi i mora da dođe u krilo, mora da bude u centru pažnje. Ne znam zašto, ali evo, odmah počela da se mazi. Ja sam se spremila, idem na utakmicu i s obzirom da Daniel je već otišao, rešila sam da, kad sam već našminkana i imam vremena, da snimim ovo. Tako da, eto, hajde da počnemo. Duks je fila, ostavit ću vam link dole ako ga budem našla. Ovo je Danielov, s obzirom da je malo veći, ukrala sam ga, ali nadamo se da on neće vidjeti ovaj video i da neće nikada saznati. Šalim se, ja njemu sve kradem, tako da navikao je ono to. Ali, hajde da počnemo. Nadam se da možemo sad počnemo sa videom, da ne moraš više se maziš. Joj, šapo me sve ponozi. A pusti mamu da snima video. A? Šta misliš o tome? Hajde da počnemo. Ja ću krenuti od 5. mesta pa do 1. i imam jedne koje ne nosim toliko često da vam pokažem. Odnosno, to je kao neki par kao loša investicija, ajde tako da ga nazovem. Ali krenut ću od 5. do 1. i onda ću vam te pokazati na kraju. Na 5. mjestu se nalaze ove Adidas i Nike patike. Dakle, kajsija boja, ovo je moja omiljena nijansa roze boje, iako možda malo više vuče na narandžasto. A ako nekako, ne znam ko to zna o meni, plava je jedna od mojih omiljenih boja. Dakle, plava, siva, crna, roze. Tirkiz je boja koju, mislim tirkiz, jerki iz nijansa plave je boja koju ja obožavam, ali nekako se najčešće hvatam za plave torbe, sve volim da mi je plavo, trenutno želim da imam plišani tegit kauč, ali za moj stan u Beogradu je mnogo komplikovano naći zato što je onako jako čudan ugao i to što ja želim se ne uklapa, a ovdje nam se tek ne uklapa kao što vidite u ovaj ambijent, ali biće mjesta i za tegit kauč. No, dakle, ova kombinacija ove dvije boje je meni fenomenalna i kada sam ih vidjela na Instagramu, jedna od onih stranica ih izbacila kao samo patike i deo nogu, odlepila sam. Momentalno sam krenula da ih tražim na internetu i kao za baksuz, naravno, ja svaki put kad nešto smislim, to je rasprodato. I nekako rekla sam Danielu, tad sam bila u Beogradu, on je imao pripreme. Rekla sam, moj ti siđi dole do radnje, vidi da li ima, on je našao neke bledo roze sa beli, meni se to nije dopalo. I to je tako stajalo. I dan pre nego što sam trebala da dođem za Belgiju, otišla sam do Delta City da nešto platim, uzmem, ne mogu ni ja da se setim. I vidim da je nova radnja umjesto Nike-a gore na spratu. Uđem i nađem ih. I to su bile eto na nekom popustu, ali mislim da sam o tome pričala u nekom od videa. Ne znam u komu, što su bile u favoritima pa sam to rekla. Tako da sam ih uzela, bio neki mali popust, 10-20%, ali eto, posrećilo mi se da imam mog broja, stvarno lep model i eto, Adidas patike su ispod 100 eura ove bile, tako da definitivno nije toliko strašno. Na 4. mjestu su patike koje, ove patike su bile u holu, da, sad sam se setila. Na 4. mjestu su patike koje su i mene iznenadile da ih ovoliko odnosim, ali u pitanju su crne Vans Old School. Dok smo bili u Njujorku, vidjela sam ih na ljudima u izlogu i nekako svidjelo se to meni, ali nisam ja baš bila kao joj, to ću ja da nosim. Nekako nije u mom fazonu, nisam mislila da će mi se toliko dopasti i nisam ih uzela. Dok su se dešavale Danielove pripreme, on je sebi uzeo maslinasto zeleni, poslao mi je sliku i tog momenta sam ih ja poželjela za sebe. Tako da nam ih je naručio i meni i njemu crne. Doduše, meni su to
došle veće, jer je on naručio muški 39 umjesto ženski, pa su tako malčice veće, ali stavila sam neki uložak unutra, tako da stalno ih nosim, obožavam ih. Htjela sam da uzmem Bledo Roze, ali na kraju nisam, pričala sam o tome u holu. Na kraju ih nisam uzela, više nema ni broja u toj radnji gdje ih je bilo. Našla sam ih online i sinoć sam htjela da ih poručim, ali Daniela napravio neku facu kao pa kao, nešto ti je velika noga u njima. Ja inače nosim 39, kao što sam rekla, i ne smatram da imam veliku nogu, ali eto, nek mu bude, nisam ih poručila. Ali na četvrtom mjestu su Vans patike i mislim da su one cenovno oko 80 eura, dakle još su manje nego ove Adidas, mislim da mogu da se nađu i za manje na nekim popustima, tako da ako ih nađete, obavezno ih uzmite, nećete se pokajati. I sada krećemo na one malo skuplje modele. I definitivno patike koje, ako ste razmišljali da uzmete neki od ovih modela, po mom mišljenju nećete baciti pare i bit će nešto što svakodnevno nosite. Ali evo na trećem mjestu ja imam dva para, s obzirom da je isti model, samo je u različitim bojama. U pitanju su Alexander McQueen patike. Evo ja imam ovdje belu i imam ovu sa šljokicama. Prvi put kada sam ih, znači prvi par koji sam uzela su bile ove bele. I prvi put kad sam ih obula, bile su mi jako čudne zbog ove platforme. Čudno sam se osjećala u njima, čudno sam hodala, non stop sam se zaplitala, padala, ali dobro, ja sam smotana, tako da to je bilo za očekivati, ali eto, njih sam naručila sa Dalmai Tereze ili Matches Fashion, nisam sigurna. Naručila sam ih u mom broju, što je broj 39, a mislim da su ove sve patike i niki su 39. Da, dakle, sve ove patike su u mom broju, stvari Vans nisu, ali trebale bi imati moj broj. Dakle, naručila sam ih, stigle su... svidjela su se one meni kako stoje, ali mi je prosto taj moment hodanja u njima dok se nisam navikla bio jako, jako čudan. Ja ove patike ubacim u mašinu, ponekad ih obrišem četkicom, zavisi šta i kako, ali definitivno su sada zrele za pranje. Ovaj deo jednostavno neće da se tako lako obriše, dakle pazite kako hodate ako ih kupite. Pertle posebno ubacim u mašinu, dakle lako se peruje, to je jednostavno samo taj donji deo je onako malo zeznut, ali ove patike su od tih skupljih firmiranih patika nekako na... ja to zovem neka donja granica, košta je oko 390 eura, što je za, kao što rekao, firmiranu patiku skroz ok, s obzirom da uglavnom idu od 500 pa na gore, dakle Louboutin su oko 600, Valentino su 500, 490 ili 550, zavisi kako ko je. Dakle, za firmiranu patiku ovo je ta neka donja granica. Vi se uvijek uhvatite za mene kao da ja kažem da je to jeftino. Ne, ali za firmiranu stvar je, kao što rekao, ispod proseka. I onda, njih sam tako nosila i Daniel mi je uzeo dva para patika. Jedne od njih su, dakle uzeo ih je u istom turnusu, ja kad sam došla u Belgiju sačekala su me kao iznenađenje. U istom, dakle, turnusu mi je uzao ove i ove jedne koje ne nosim toliko često, pokazat ću vam. Ali to je ovaj model sa šljokicama. Ja inače obožavam sve što je sa šljokicama, dakle, samo da šljašti, kristali, dakle, umereno, cipele, torbe, poneki detalji, ali jednostavno volim šljokice, šta ću. Kad sam ih vidjela, stvarno sam odlepila. Jedini problem koji imam sa njima jeste što ne mogu da ih stavim u mašinu, bojim se. I onda ih perem sa nekom četkicom, ovaj dole deo, ali kao što rekoh, jednostavno kao da neće da se skine, ne znam zašto, sa čime god prala. Pa ako imate neki tip, obavezno mi ga dajte, jer kao što vidite, evo ovdje su dosta onako crne. Tako da mislim da je njima isto cena 390, kao i ovima nije razlika uopšte zbog šljakica. Četvrti par sam također dobila od Daniela, nemojte da mislite da ja sve dobijem od njega jer samo volim i kupuje obuću, odnosno patike, i tako se to potrefilo. Ali na drugom mestu su patike koje ozbiljno prijete da se popnu na prvo jer mislim da će prve letati u đubre jer ne može više da me gleda u njima. Ali u pitanju su Yeezy patike. Njih sam dobila za rođendan. Obožavam ih. Dakle, malo je reći da ih obožavam. Strpam ih u mašinu jednom u dve nedelje. Sad su definitivno zrele za pranje. Ali strpam ih u mašinu, budu kao nove kad izađu u napolje. Eto, imam ih od maja i pa
skoro svaki dan ih nosim, obožavam ih, toliko su udobne. Ove su mi čak udobnije od onog prethodnog modela Yeezy sive, koje sam ostavila u Beogradu jer ne nosim ih više toliko često kao ove. I ovaj model mi se iskreno više sviđa jer su šire. Prvi put kad sam ih obula bila su mi jako čudne jer sam se valjda navikla na taj sivi i jako su mi bile čudne, međutim sad kad sam se navikla, sad mi je čudno kad obujem one sive. Sad kad sam bila u Beogradu pre 2-3 nedelje, dok je Daniel bio sa reprezentacijom, obula sam ih i tako mi je nekako čudno i usko izgledala noga, sam bila u fazonu, ne mogu. Ali, eto, definitivno skuplje patike, pogotovo kada se kupuju na eBayu ili negde jer se odmah rasprodaju, imam u Americi jedna radnja sa njima. Mislim da su ove čak od svih Yeezy najjeftinije jer su u tom momentu izašle i svugde ih je bilo, one sive su sad preskupe, ali, eto, definitivno, ako želite par Yeezy patika, ja ću probati da ostavim dole neki link ako budem našla, nisam sigurna da ću uspeti. Ali ako želite Yeezy patike, iako je to nešto što, za što možete da date novac i mislite da vam se dopada, nećete se pokajati jer su toliko udobne i stvarno idu uz sve. I došli smo do broja 1, odnosno mojih najnošenijih patika. Mene je sramota ovo da pokažem, s obzirom da su one toliko uništene, izgrebane, dakle ovo više ne može ni da se opere. Toliko puta sam ih prala, ali one su toliko izgrebane i crne da im ništa ne pomaže. Ali u pitanju je Valentino Rock Stud model. Dakle, one su izgrebane od ovog dela napred, ovog dela ovde, pozadi, uništene su. Njih sam uzela kada sam došla, slagaću vas, prošlo leto je bilo, ali da li je bilo 500.000 pratilaca? Da, 500.000 pratilaca za na Instagramu i ja uvek tako kad dođem do neke značajnije cifre, dakle da je jubilarna 500, 700, 800. Moram da smislim šta ću sebi da kupim kada budem došla do milion, ali eto, ove su bile moj poklon meni za 500.000. I u momentu ušla sam u radnju, nešto me povuklo, nisam sigurna zašto sam ih kupila, dakle, želela sam sve vrijeme ove. I otišla sam u Antwerpen da nađem sebi neki poklon za 500.000 i ništa nisam našla. Ovdje u Gentu ima jedna radnja sa firmenim, u stvari imaju dve radnje sa firmenim stvarima, jedna od njih je bila ova gdje sam ove i kupila i ušla sam u radnju. Julie moja što drži Sunglass Avenue ih je kupila par dana pre toga. I svidjela su mi se na njoj i u momentu sam zaboravila da ja želim da kupim ove. I da sam sve vrijeme u stvari htjela njih da naručim i jednostavno u tom momentu sam se toliko sludila jer su mi na njoj bile jako dobre. Ušla sam u radnju, kaže devojka, ali kao nama su 39 rezervisane. Ja potonula skroz, ne znam, baš mi se sviđaju, ali okej, okay, kao naručit ću ih online, ali u tom momentu sam i tako želela. I ona kaže, ajde pozovem devojku da je pitam da li ih želi ili da ti ih prodam. I devojka je rekla da mi ih proda. Tako da ja sam ih uzela u broju 39. Od tog momenta ja te patike više nisam skinula. Ja ne mogu vama da objasnim. Znači, ja sad kad ih obujem, Danijeli u fazonu, takva nećeš sa mnom. Prestani to da nosiš, bacit ću ti ih kroz prozor. Ali one meni toliko idu u sve. Dakle, idu mi od farmerki, haljina, idu mi do onih malo širih farmerki. Tako su mi nekako fenomenalne, ali ne mogu da se nateram da kupim nove, jer nekako ih još uvijek imam. I onda, koliko god one bile uništene, pre bih kupila nešto novo, a opet sa druge strane znam da ću ih toliko nositi, tako da mislim da ću morati da naručim još jedan par. Do duše, žela sam da naručim one što imaju liniju ovdje, dakle nisu sa nitnama, nego je samo linija u boji i htjela sam da naručim sa bledo roze, ali nigde nema mog broja, tako da ako njih budem našla, naručit ću, ako ne, ne znam, mislim da ću morati da uzmem ponovo ove iste. Dakle, one su skuplje nego te druge sa linijom. Nisu najskuplji par ovdje, mislim da je najskuplji par Yeezy, ali definitivno moja najbolja investicija. I ako želite bele firmirane patike, moj vam je savjet da kupujte ove. Dakle, sve ove druge su super, strava, cool, sve se to meni sviđa, ali ovo su patike koje sam ja najviše nosila. Ali opet, eto, ukusi su različiti. Ja sam Danijelu uzela, evo, njegove su potpuno nove. On ih je jednom obuo, kaže da su mu neudobne, kaže da on to ne može da nosi. Meni su ovo
od firmiranih patika najudobnije koje imam. Evo, pogledajte razliku između njegove patike i moje patike, dakle koliko su moje uništenije. Sad mi je žao što su njegove 40 i što sam ih uopšte uzela, jer sam možda trebala da ih uzmem sebi ili makar da su broj manji, ali ove njegove su mi prevelike, ne mogu da ih nosim, iako je samo broj razlike, valjda zato što je muški model pa su šire, ali eto, koliko različiti ljudi vole različite stvari, ali eto, meni su ove patike omiljene. E sad, kad smo u tom ritmu, da vam pokažem patike koje se nisu toliko isplatile. Dakle, to je ovaj Balenciaga model. Njih i ove sam dobila od Daniela u tom istom turnusu. Međutim, on je meni uzeo beli model, koji je bio onako šaren. Imao je nešto teget, nešto naranđasto, neki čak deo je bio sivi. I meni se ta naranđasta u njima nekako nije dopala. I otišla sam da ih zamenim u radnju. Čak sam htjela da uzmem nešto drugo, jer ove patike nekako svugde sam ih vidjela i nikada ih nisam poželela. Dakle, na drugim ljudima mi super izgledaju, ali nekako na meni mi to nije to. I otišla sam u radnju, htjela sam možda nešto drugo da uzmem, ali mi se ništa nije svidjelo i zamenila sam ih za isti model, samo u drugoj boji. E sad, vidjela sam ovakve bele su i onda je pozadi crno i mislim da je ovaj ovdje elastični deo također crni. One su mi lepe i vidjela sam neke metalik ljubičaste. Dakle, ta dva para mi se sviđaju, ali opet koliko sam nosila ove, a obula sam ih dva puta u životu, mislim da ih ne bi nosila, tako da definitivno ih neću kupiti, ali eto, vidim da ih drugi ljudi nose sa uživanjem, vidim da se oduševljavaju na njih, ali jednostavno meni nisu sele, tako da je ovo bila jedna loša investicija, ali dobro, šta da radimo, možda ću čak da ih stavim i na prodaju i da kupim nešto drugo, tako da ako je neko zainteresovan da ih kupi, broj 39, pustite mi mail. No, eto, to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se dopao. Ako jeste, obavezno ga lajkujte. Recite mi dole u komentarima koji je vaš omiljeni model patika. Znači, nebitno da li su jeftinije, skupe, da li su poznati brendovi ili neki manji poznati. Dakle, koje su patike koje vi najviše volite da nosite i koje je taj model koji bi vi voljeli da imate i u koje bi investirale da možete. Eto, ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Ćao!